Sine. Evo ti ovaj novac, a ti završi taj fakultet. Hoću, hvala tata. Kada ćeš mi se još kupiti novi Samsung? Ovaj je već izašao iz modi. Želim najnoviji, ne zanima me. Ali čeri, strpi se, imam važno posla. Otići ćemo sutra, obećavam. Hej, imam te, Agnes. Možemo se naći, moram se nešto hitno ispričat. Za jednu sat. Ajde, čao. Bože, hvala ti što nismo ni živi, ni gladni. Hvala ti što imamo krov nad glavom. Ćao, što imam? Hej, možeš zamisliti šta mi se upravo desilo? Starci su dali 5000 za fakultet bratu da upiši, a ja sam željela Samsung i nisam ga dobila. Moji roditelji to ne bi napravili nikad. Evo baš kad je izašao novi iPhone X, moj tata nije htio čekat da dođe kod nas na tržište, već mi ga je nabavio odmah. I platio 2000 maraka da mi dođe u roku 24 sata. Ne bi ja to mogla toliko čekat. Sreća pa mi je ostala još jedna kifla. Ne smijem je pojesti cijel. Moram ostaviti za sutra. Ali možda samo još jedan zalogaj. Ali možda i za preko sutra. Ako ne uspijem skupiti makar za još jednu kiflu. Sljedeći. Dobar dan. Dobar dan. Kao što vidite, došao sam da se prijavim na ovaj pravni fakultet. Tu možete pogledati sve moje diplome. Ja se izvinjavam, sam ja se su zaučila. Ali ja sam bio učenik generacije. Izvinjavam se. Dobar dan. Došao sam da se upišem na pravni fakultet. Izvinjavam se, sva su mjesta zauzeta. Da li bi se nekako mogli dogovoriti? Mata je za to riješenje. Hvala.